Jao ljudi, ovo je veselo danas. Evo kačim praznik Litulci. To će malo ovdje biti zajebano da prostiš, ali trebali bi biti ok. Jer kad kolca pritisne, trebalo bi biti lakše izaći. Ja. Puno sreće s tim, Rajo, ja. Znači, moramo da se praktično zaletimo na nju, da ne bi šlajdrla, ja? O jebo majku svoje, nešto ne čujem. Ništa ne čujem, nema klika, znači da je snijeg na njoj. Ok. Ajde vidimo sad. Neće da zakači, ne. Ništa, moram ići van.